Možda je ovo samo još jedno putovanje, ali za nas koji putujemo na dva točka, prava priča nikada nije na odredištu. Prava priča je negde između. U zvuku boksera koji budi ujutru, u kilometrima koji ostaju iza nas, u ljudima koje sretnemo i u uspomenama koje nosimo kući. Zato i krećemo. Navučeš opremu, spustiš vizir i prepustiš se avanturi. A ovoga puta pravac je Trebinje. I veliki pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Kao što smo rekli u najavi videa, danas putujemo za Trebinje. Nama je ovo, boga mi, 3. godina za redom kako idemo na motoskup. Danas je četvrtak, 11. juni, motoskup počinje sutra u petak, ali mi idemo dan ranije. Boga mi, vreme je nešto sumnjivo, dosta je oblačno, 18 stepeni, nije hladno. Po prognozi izgleda će biti kiše, ali ćemo vidjeti kako ćemo mi proći u putu. Ali da ne veruješ, juče je, vrate, bilo plus 30, danas palo na 18. Kakve temperaturne razlike, neverovatno. Sve u svemu nadamo se dobrom putu i lepom druženju u Trebinju. Opremu smo poneli, tako da ako bude i kiše, to za nas neće predstavljati problem. Još se razmišljam kuda da idem, da li da idem autoputem, da li da idem Ibarskom magistralom skroz do Čačka ili možda na Valjevo pa gore na Debelo brdo, ali mislim da ću ovu treću opciju da izbegnem zbog kiše. Najverovatnije ćemo Ibarskom voziti, nema gužve, asfalt je dobar, a mi ne žurimo nigde, krenuli smo na vreme, tako da ćemo se truditi da današnji dan provedemo u uživanju na motoru. Kao što vidite, dosta je oblačno, sunca nema uopšte. Za sad još uvek nema kiše, asfalt je suv. To je to za ovo prvo javljanje. Ostanite do kraja videa i uživajte zajedno sa nama. Ćao! I evo nas lagano, nastavili smo pravo Ibarskom magistralom. Prošli smo od njih. Ovde je asfalt dobar, nema gužve, milina za vožnju. I dalje je oblačno, pomalo je asfalt već vlažan, ali kiša ne pada, izgleda da je prestala. Često smo vozili ovuda. Ovo je onaj put kad idemo na Rudnik, gore do Kote 3 petice. Mi ovi oblaci su ovde dosta nisko. Sad je ovde ispred nas i penjenje na planinu Rudnik. Već ima i poneka barica na asfaltu. Sad ćemo vidjeti da li ćemo i mi ući u te oblake. Sve preko 500 metara nadmorske visine je planina. Tako da sad se penjemo na planinu Rudnik. Pogledajte, vrhovi su u oblacima. Evo, izgleda da ćemo i mi ući u oblake. Ovdje je skretanje levo za ovaj restoran Kota 3 petice, ali mislim da mi nećemo da skrećemo, nastavit ćemo dalje. Istišli smo sa Rudnika, prošli smo i grad Čačak. Ovdje je temperatura malo skočila na plus 22, što nama odgovara.
I dalje se provlačimo bez kiše sa velikim oblacima. I tako smo naišli na grupu bajkera ispred nas. Već se polako pravi kolona, ima nas 6 u koloni. Sigurno i oni svi idu za Trebinje, tako da ćemo sad lagano da vozimo iza njih, da napravimo jedan mali konvoj. Do Užica 50 km. Sad ćemo mi to časkom. Ovde je lep put kroz ovu Ovčar banju. Pogledajte na ovoj krivini. 2 kacige. Kao spomenik. Strašno. Evo, bukvalno se naježim kad tako nešto vidim. I malo po malo, evo stigli smo i do Užica. Ovdje malo ispred grada ima i gužve, ima dosta saobraćaja. Ali na putu sve više i više bajkera susrećemo. Verovatno svi idu u Trebinje. I evo ga, ispred nas se vidi grad Užice. Prelazimo most preko reke Đetinje. I mi nastavljamo pravo gore kao ka Zlatiboru. Samo se ne penjemo skroz do kraja do Zlatibora. Postoji skretanje desno za Mokru Goru. Tu ćemo se mi odvojiti prema Višegradu. I ovdje ispred nas je to odvajanje za Višegrad. Pravo gore se penje skroz na Zlatibor, a mi ovdje skrećemo desno, idemo za Višegrad. Ovdje ima nekih radova, saobraćaj regulisan semaforom. Javljamo se opet kasnije. I evo nas, lagano se približavamo graničnom prelazu. Sad smo prošli i Šargansku osmicu. Sve više motora ovdje susrećemo u putu. Vidim bajkeri voze u kišnim modelima, ali sva sreća mi smo se izvukli, prošli bez kiše. Evo ovdje je temperatura skočila čak na plus 24, što je sjajno, nama ovo odgovara. Ovdje negdje se i plaća ona ekološka taksa, sad ćemo da vidimo da li će da nas zaustave. I mislim da je granica baš vrlo blizu ispred nas. Nadam se da nema gužve. Jer kao što rekao, motoskup generalno sutra počinje, a mi danas idemo dan ranije. Evo ga, državna granica za 1 km. Eto, platili smo tu eko taksu. I evo nas, stižemo na državnu granicu da vidimo da li ima gužve. Izgleda da nema. Ništa, čekamo ovdje red. Javljamo se kad pređemo granicu. Eto, izašli smo iz Srbije bez problema. Nema gužve danas. Sutra će verovatno biti. I sad ovdje iza krivine ulazimo u Bosnu i Hercegovinu ili opet Republiku Srpsku. Pre 2 nedelje smo ulazili u Republiku Srpsku i išli u Banja Luku, evo sada u Trebinje.
ništa, sad stojimo ovdje, čekamo u red da pokažemo lične karte i nastavljamo prema Višegradu. I evo nas, ušli smo, prošli granicu bez problema. Ovdje je prva pumpa, neki bajkeri ovdje odmah sipaju gorivo. Mi ćemo u Višegradu. Tamo bih trebao se nađem s nekim drugarima, tako da cepamo do Višegrada. Još 20 km, 20 minuta. Ovdje temperatura skočila na plus 25. Stajali smo 10 minuta u redu i postalo nam vrućina. Ovdje je dobar put, zanimljiv. Vreme se prolepšalo. I ovdje ima dosta onih crnih stubova sa žutom trakom, to su ove radarske kontrole, mora se uspori, malo se obrati pažnja na brzinu. Evo ga, crni stup sa žutom trakom, snimaju tablice. Malo usporiš, kad ga prođeš, možeš po gasu. To je to, ljudi, javljamo se u Višegradu. I evo nas, lagano ulazimo u Višegrad. Sad sam se čuo sa nekim drugarima iz Beograda koji su i oni krenuli za Trebinje, ali mislim da će oni da prepolove, da prenoće u Višegradu. Idemo da se nađemo sa njima. Rekli su mi neki restoran Anika kad se pređe most. Pa sad prvo idemo tamo da se parkiramo i da se nađemo sa njima. I mi ćemo tu napraviti pauzu za ručak, poješćemo neke ćevape. Trebalo bi i gorivo da sipam. Eno ga most, na Drini Ćuprija, Andrić grad. Evo ga, ovdje piše Anika, ima dosta motora, tu ćemo i mi stati. Si čuo sirenu što ja? I evo nas pored Drine, grad Višegrad. Eno je tamo na Drini Ćuprija. Našli smo se s našim drugarima iz Beograda. Oni noće ovdje zato što jedan drugar čeka dva sina koja tek treba da stignu. I onda će rano ujutro sutra da krenu prema Trebinju. Ali da vam pokažem apartmane što su dobri ovdje. Apartman Dukat, ovo su njihovi motori, GS. I vi što je dobro ova Super Tenere. Ekstra izgleda, 1200 kubika, pogledaj kako izgleda. Ozbiljan motor. I znači, tačno preko puta Andrić grada, apartmani Dukat. Pogledaj, uđeš kao dnevni boravak, ovdje može trose da se razvuče, dve osobe da spavaju, kuhinjica, TV, spavaća soba, veliki bračni krevet i ovdje ogromno kupatilo, pogledaj. Baš mi se sviđaju apartmani. I kaže 10 evra je po osobi, eto on čovjek sa dva sina, 30 evra noć. Što mislim da nije mnogo. A vi se videli posle 30 godina. Evo Maja se raspričala. Šta? Maja se raspričala, vodi jabrove. To je to, ovdje ćemo malo popijemo sok, kafu, da odmorimo. Možda ćemo ručati ovdje u restoranu Anika i nastavljamo prema Trebinju. Znači mi moramo večera da stignemo u Trebinje. Oblačno i dalje, muči se da li će padati ili neće, ne znam. Ali mi moramo da nastavimo prema Trebinju. Javljamo se kasnije. I posle završene pauze u Višegradu nastavljamo dalje. Klopali smo ćevape i produžavamo prema Foči, Tjentište i stižemo u Trebinje. Boga mi, 200 km daje mi preko 3 sata vožnje i dalje je oblačno, evo po neka kap kiše počinje. Sad ćemo da vidimo da li će da iskisnemo. Tamo je, boga mi, zeznuto vreme, crni oblaci. Ovo je onaj deo puta gde uglavnom ima krava na asfaltu, na putu. Prošle godine smo, boga mi, tesno prošli pored krave. Zato ćemo sada malo da obratimo pažnju. Ima dosta i balege na putu, to možda bude klizavo. Otprilike još sat vremena do Trebinja.
Evo ih, evo su krave. Nezgodno tako kad naiđeš pored nje iza krivine. Mi ćemo ovuda prečicom. Ja znam ovu prečicu, pošto već treći put idemo u Trebinje. Preko preče, naokolo bliže, a gde sada prođemo? Mu. Pola 6 uveče, kako znaju da je vreme da se ide kući, evo. Slušaju bolje nego neka deca, evo. Kažeš kravi, kad vidiš da počne da padne mrak, vreme je da se vratiš u štalu, i ona kaže dobro, evo. Evo, pogledaj kako ulazi u štalu, evo. Zna gde živi, evo. Sjajan pogled odavde. I to je bila ta prečica, ponovo smo izašli na glavni put. Ovde je sada već bolji asfalt. Trebinje pravo, Nikšić levo. Mi idemo za Trebinje. I evo nas, prošli smo Bileću i sada prolazimo Bilećko jezero. Ovde iznad nas je neki crni oblak. Bukvalno je pao mrak u sekundi. Mada u daljini tamo vidim da je vedro. Do Trebinja još 30 km, ali toplo je, temperatura je skočila na 25 stepeni. Gle sad, u sekundi uđeo smo u oblak sa kišom. I to boga mi pljusak. Još malo i ulazimo u Trebinje. I evo nas, evo je tabla Trebinje, konačno ulazimo u Trebinje, pola 7 uveče, boga mi ceo dan smo se vozili, ali dobro, pravili smo pauza više. Idemo pravo u smeštaj da se smestimo, presvučemo, malo ćemo da odmorimo, pa ćemo možda predveče malo i otići do grada da prošetamo. Boga mi onako i ovdje je oblačno, poneka kap kiše padne, nije strašno, a relativno smo blizu grada, kod nekog starog mosta. Tako se smeštaj i zove, apartmani Stari most. Bili smo tu pre 2 godine. Ništa, to je to, ulazimo u grad, ajde javit ćemo se predveče malo kad se budemo smestili. I evo nas posle celodnevne vožnje, stigli smo u apartman, to je ta zgrada. Mi imamo dole u prizemlju apartman, volim tako tu da parkiram motor i ovdje imamo dvorište, bašticu. Apartmani su mali, ali ok, ima sve što je potrebno i ovdje ima za sedenje i tu mi je motor parkiran, tu mi je zgodno sve stvari sa motora časkom unesem u sobu. A ovdje može da se sedi, da se kulira, ima stočić. Majo, si umorila? Na kraju smo se provukli bez kiše ili sa minimalnom kišom, tako? Da. To je to, ljudi, ništa, idemo se raskomotimo pa se javljamo možda predveče. Ako ne večeras, javit ćemo se sutra malo da vam pokažemo Trebinje preko dana, jer uskoro pada i mrak. Ćao! I dobro jutro, evo nas u Trebinju, rano jutro, 9 sati ujutru. Stojimo na starom mostu, iznad reke. Koje reke? Kako zove reka, Majo? Trebišnjica. Bravo. Eno je gore Hercegovačka Gračanica, ne znam da li vidite. Danas u toku dana ćemo i to da obiđemo. Sinoć ništa, kad smo došli, smestili smo se. Boga mi kiša padala i to dobro, lepo se ispadalo. Ali zato danas je prognoza da će biti sunčano i lepo vreme. Eno, gore po onim planinama i brdima već dolaze motori, čuju se zvukovi motora. Danas će Trebinje da se napuni sa motorima. Za početak idemo do grada, popijemo kafu, da doručkujemo neki hercegovački doručak. Majo, si gladala? Da. Šta ti se jede? Slaninu i jaja. Dobro, nije kobasice i jaja. Se mi zavrani. Evo je, reka Trebištica. Boga mi bistra, a? Lepa, čisto deluje.
to je to, idemo do grada, malo ćemo da vam snimimo grad. Ko nikad nije bio u Trebinju da vidi kako Trebinje izgleda. I evo nas, došli smo do Starog grada, čuveni restoran kod Platana. Bajkeri polako pristižu, već se parkiraju, zauzimaju svoja mesta. Jer večeras ovde neće biti mesta ni za parkiranje motora, ni za sedenje. Tako da ćemo da iskoristimo i mi da sedemo ovdje i da popijemo kafu dok još uvijek ima mesta. I evo nas, posle završenog doručka, izašli smo malo da prošetamo Starim gradom. Prošle godine ovo sve je bilo raskopano ovde, sad su uradili, novo kamenje postavljeno, ove pločice, ovde ima neki trg, fontana, spomenik Jovanu Dučiću. Evo ovde u Trebinju ova stara džamija, renovirana, očuvana, džamija Osman Paše Resulbegovića iz 1726. godine. Znaš ti koliko je to staro? Ovo je taj nov trg koji je urađen, prošle godine sve je bilo raskopano u spomen Jovanu Dučiću, njegovo milo Trebinje. A kasnije ćemo ići gore do crkve Hercegovačke Gračanice, gde je sahranjen Jovan Dučić i to da obiđemo. Danas lepo vreme, ama jo. Vidiš kako su ugradili sad ovdje da su taksisti, ne može da se parkira. Da. Za divno čudo u Starom gradu još uvijek nema motora. Nema ih parkiranih, verovatno ne dozvoljavaju. Ovde oko Platana ima malo motora, tamo su ogradili, čak su izgleda dozvolili da se parkiraju motori tamo pored Platana. Još uvek je prepodne, ali večeras će ovo sve biti prepuno motora. Kad bi mi kupio motor, možda bi ovaj. Koji bi vozio? Ovaj mali? Pa zato što je mali, da. Taj ti se sviđa. Pa ne sviđa mi se, on je... I ovakav šlep da staviš na glavu u nošu. A može i ovaj, evo ovaj. I ovaj je mali. Taj da možda dohvatiš nogama, to je tebi bitno. Da. Pa može. A da li bi mogla da balansiram? Pa mogla bi, ti si navikla da budeš balansero. Ja samo radim ono što i ti radiš. A sama da vozim ne mislim. I evo nas, malo smo odmorili i krenuli smo da vidimo Hercegovačku Gračanicu. Mesto gde je sahranjen Jovan Dučić. Eno je gore na vrhu brda, već se vidi. Naš smeštaj je bukvalno u blizini. Kakav pogled, pogledajte odavde. I evo, stižemo, ovdje ima parking, ima i mesta za parkiranje. I evo nas, nije preterana gužva, lepo je ovdje uređeno. Pre 2 godine kad smo bili ovdje je bila ogromna gužva, danas je to značajno manje. Hercegovačka Gračanica. I odavde imamo sjajan pogled na ceo grad Trebinje. Eno ga dole Stari most, mi smo odmah tu pored smešteni. Ma evo, ti sviđa pogled? Prelepo. Ovo nisam video, da li je ovo nešto novo? Pogledaj što je simpatično. Kao neki mali amfiteatar. A interesantno, ovako ne znam da li vi čujete, ali ja čujem, znači u daljini sve se čuje buka motora, znači. Pošto kad dolaze, svi se spuštaju u udal, luda ide magistrala, iz planinu Leotar i samo se čuju ove zujelice kako bruje.
Sa brda iznad Trebinja pogled seže daleko. Ispod nas se pruža grad koji vekovima spaja različite puteve, ljude i priče. U daljini se uzdiže Leotar, čuvar Trebinja i simbol Hercegovine. Nije teško razumeti zašto se mnogi koji jednom dođu u Trebinje ponovo vraćaju. Ovde se lepota ne nameće, već polako osvaja na prvi pogled. I evo nas opet šetamo starim gradom. Malo smo klopali ćevape i sad nam se prijelo nešto slatko. Naravno, gde bi drugde nego kod Grka. Anđelkina kapija. O, zdravo, dobro. Pa sad vidim, izgubi se odjednom. Kaže čovjek, evo ti je mlada vamo slikati. Ja kažem, vidim, izgubi se odjednom. I evo, naišli smo na naše drugare. Gde su omladinci? Odvojili se. To su naši drugari iz Beograda. Sad ćemo mi da sedemo, pojedemo nešto slatko. Evo, malo nam je pao šećer, sad ćemo da ga podignemo. Malo više nam je pao šećer. Čuveni voćni kupuvi kod Grka. I završili smo sa sladoledom kod Grka. I viš kako na ulazu u Stari grad stoji obezbeđenje, ne daju motorima da se uđe. A sad smo rešili malo da odemo do motoskupa da vidimo malo tuvivanje, idemo da tuvivamo. Nešto da vam kažem, nešto ne mogu da se otmem utisku, ali nešto nema puno motora. Petak je predveče, pogledaj platani, mesta za sedenje koliko hoćeš. Pogledaj. Pustili su tamo da se parkiraju motori, ograđeno je, dozvoljeno je parkiranje motora, ali nije to tako puno kao što je bilo prethodnih godina. Ćao, čao. Dobro. Mislim, ima motora, ali to nije to kako je nekada bilo. Kad su ovi platani bili prepuni, nisi imao gde da sedneš. Prošle godine su skroz zabranili ovde se parkiraju motori. Ljudi su se bunili, jebi ga, njima je ćef tu da parkira motor, ovde da sedne, popije kafu. To im je bio glavni gušt. I bunili su se svi zašto je bilo zabranjeno parkiranje motora. Tako da ove godine su dozvolili, ograđeno je, ali izgleda da su se mnogi naljutili i zbog toga nisu došli. Vidjet ćemo sutra je subota, da li će sutra biti nešto više. Ništa, idemo sad baš tamo gde se održava motoskup da vidimo kakva je tamo atmosfera. I evo nas lagano, prilazimo do ovog mesta gde se održava motoskup. Tu je ulaz, ima motora, ali čini mi se da to nije baš to kako zna da bude. Dobar dan, da duvate malo. Ko izlazi s motoskupa, on mora da duva. Boga mi, parking poluprazan, moram priznati, u odnosu na prošlu godinu. Gospodine, poštovanje. Bravo. Videi su vam najbolji. Hvala. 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 Mile, oni to u množini. Da. Znači, ja sam zaslužna. Nego, ti si najglavnija ovdje. Kako da ne? Da to zvanično počinje večeras? Večeras, da. Pa nešto mi malo ljudi ima. Ja sam Aleksa, samo sam čekao vas da sretnem. Ne, sam čekao, da. Ćao. Želim samo da je pokažem. Ajde, pozovi, ajde. Znači, kući sedimo i one, i ja i dete i svi gledamo vlogove. Eto vidiš. Samo da se javi. Jer se i Marina vozi s Ćao! tobom. Počinite. Čuva dete. Kad se javi? Dana sedimo. Super. Dana sedimo. Glupo se javlja čovjek. Ma opušteno bre, da. Sigurno. Odakle ste? Iz Kruševca. Kruševca, pa super.
drago mi je da smo Ajde, se upoznali. tu smo, gledamo se, da, čao. 8:15 počelo je turiranje sa svih strana, čak se ne čuje ni muzika, tako da je krajnje vreme da mi napustimo ovo mesto. Ja nije ljubitelj turiranja. Tu bivaj, evo ga, ajde. Samo da se upoznam, ja sam Drago Predrag. mi je Predraže. Znam da ne volim Silvana, turiranje. drago mi je. Jutro sam te slušao. Kad izađem radim i onda odmorim mozak, kupa. Eto, Jutro prije nego gledam, hoće kiša, neće, i Da. Sarajeva smo. Eto. I gledam tebe, žena se pakuje, rekao, ajde, idemo. super. Odakle si Sarajeva? Šta voziš, Yamahu nego? Pa ja maka, Marko. Pa super. Šta ima, kako? Tu smo, evo, 2-3 dana ćemo biti ovdje i idemo kući. Da. Naravno. Baš mi je drago. Da, meni, hvala što si se javio. Da. Sve najbolje, prijatno. Bravo. Samo je da se slikamo. Ćao, može, da, ajde. Ćao, drugari. Ćao. Ajde. Odakle ste? Kruševca, super. Svaka podrška. Da, eto. Sviđa vam se znači, da. Drago mi je da ste se javili, da. Ništa, Može, slobodno, takođe. ajde. Emisiju. Ćao, hvala puno. Da. Najbolji ste. Da. Dobro vas pratim. Hvala. Ajde, Lazo, da se slikamo. Pozdrav za Kruševac. Eto ljudi, vidjeli ste, ljudi se javljaju, prepoznaju kanal. Uglavnom dolaze pozitivne kritike, tako da je nama drago. I to nam daje volju da nastavimo sa još boljim radom. Eto, malo smo obišli ovo prvo večer motoskup. Još nisu ni počeli koncerti, ali počeli su s onim turiranjem. Toliko za večeras. Probat ćemo sutra da dođemo opet ovdje na motoskup. Ako budu bile neke one moto igre, to mi je zanimljivo malo da vidim i da to pribeležim, da i vi to vidite kako izgleda. I probat ćemo da odvozamo defile. A sad idemo opet tamo do Starog grada, popijemo neko pivo i da se opustimo. To je to za večeras, vidimo se sutra. Ćao! I evo nas subota popodne, da se javimo i danas. Sada u 6 sati ide defile, došli smo malo do centra grada, malo da snimimo defile i mi ćemo malo da se provozamo. A kasnije ćemo otići tamo gde je svo dešavanje, gde se održava motoskup, da vidimo šta su nam danas pripremili. Boga mi, u odnosu na juče napunio se grad, ima značajno više motora, platani su puni, svi sad čekamo 6 sati i defile. Može, naravno, Maja, Ćao, drug. drago mi je. Zdravo. Ćao, zdravo. Drago mi da smo Da. se upoznali. I nama Tako, isto. da. Super, baš se baš se ono Nekad zimu gledamo mi neke ture, kud ćemo voziti ovo ono i nismo dotad i naletimo na veše. Da. Ja 6 sam sati učio, se gleda. Nije valjda. ja sam došao nakon 2-3 sata, ona sjedi na kauču i ovako radi. Vozi, ja. Ona je ukrivila. Balansira, da. Da. Išli ste dole na Kosovo, išli ste posle Kosova, Crna Gora, Da, možemo malo, da. Trebinju, sve. Da, jeste. Da, super. I nama Da. isto. Hvala takođe. Pazi, Ćao, hvala, ćao. I ljudi, eto, videli ste kako nam se ljudi javljaju, pozdravljaju nas, podržavaju nas, bodre nas da tako nastavimo, da budemo tako prirodni, normalni. Uglavnom pozitivne komentare dobijamo za ovo što snimamo ovako motovlogove, motoputovanja. Ništa, malo će proštamo, možda sedemo, popijemo kafu i da sad čekamo da počne defile. Ajde, javljamo se posle.
I evo nas, došli smo ovde na početak gde se formira kolona za defile. Boga mi, ima dosta motora. Danas su svi došli, svi koji su juče falili, danas su tu. I evo nas u Trebinju, sreli smo našeg drugara Milana, autoprevoznika. I sad, i drugaricu Bucku, da, tako je. I sad idemo svi zajedno do motoskupa da vidimo dešavanje. Evo Milan pušta neki dron, sad će da vidimo kako leti. Nešto ga ne sluša dron najbolje, nije ga dresirao. Visoko, onda mora skače da ga udarim dole da padne. Hoćeš štap, sjel? I evo nas ovde gde je glavno dešavanje. Boga mi, danas ima značajno više ljudi, više motora nego juče. Idemo da vidimo ove moto igre što se dešavaju, šta tu rade. Trkaju se ko će da bude sporiji. I evo ljudi, da ne verujete koga sam sreo. Ćao. Vidite ko je došao u Trebinje. Eto ljudi kako je svet mali. Bajker iz Amerike je došao u Trebinje. I to je došao sa motorom koji sam ja vozio po Americi. Motor u kontejner i evo ga ovde. Evo ljudi počinju da ga turiraju, da ga prže. Ja iskreno nisam ljubitelj ovog turiranja. Ima ljudi koji spremaju motore samo za turiranje. Parkira ga tamo u zgradu da bolje odjekuje i ubija kako turira. Idemo dalje malo da šetamo. I eto videli ste otprilike kako izgleda motoskup u Trebinju. Polako pada večer, sad će početi koncerti. Ne mogu da snimam zbog copyrighta. Prošli put sam dobio copyright kad sam snimao koncert. Ali eto, pokušao sam da vam prenesem malo atmosferu. Sad su počeli da ga turiraju ovde. To mi baš ne prija, ništa posebno. Videli ste, neverovatno. Sreo sam Miloja iz Amerike kako sam bio. I on je čak došao u Trebinje. Idemo malo do Starog grada da sedimo, pijemo kafu, popijemo neko pivo, pojedemo ćevape. Pa sutra krećemo za Beograd. Javljamo se sutra. Ćao! I dobro jutro, evo nas poslednji dan u Trebinju. Danas svi bajkeri uglavnom napuštaju Trebinje. Neko ide kući, neko ide dalje.
Došli smo mi ovdje kod Platana da popijemo kafu i odatle svi krećemo dalje. Mi idemo pravo kući za Beograd, imamo neke obaveze, tako da moramo kući. Proveli smo lep vikend ovdje u Trebinju. Dobro jutro, Milane. O, dobro jutro, dobro jutro. Kako ste pajkili? Ako bebe. Evo, platani su puni, svi sede, piju kafu i lagano napuštaju Trebinje. Evo, lagano svi napuštaju Trebinje. Milan i Bucka su se spakovali i idu dalje, oni idu prema Crnoj Gori. Polako, nemoj pun gas, sačekaj da se zagreje elektronika i laganini. I javi se kad stigneš, mislim kad stigneš kod majstora. Takav je Ducati, prvo ide u servis pa onda na put. Srećan put i vama pa se čujemo. Šalim se, dobar Ducati, ozbiljan motor, pogledaj kako izgleda. Baš je dobar, ovo je V4 Rally. I evo je ekipa s kojom mi putujemo danas za Beograd. Moj drugar i kolega Zoki sa njegova dva sina, Luka i Stefan. Danas svi zajedno idemo za Beograd. Vidite kako je to lepo kada otac putuje sa dva sina i svako ima svoj motor. To je prava stvar. Evo ljudi, napuštamo Trebinje, idemo prema motoru, pakujemo se i krećemo. Imat ćemo društvo, bit će nas 5-6 motora. Sve u svemu neki opšti utisak. Evo sad možda uporedimo Trebinje i Banja Luku. Generalno sam motoskup meni se više sviđa u Banja Luci. Ali sva ova atmosfera ovog grada, motori svuda, ovdje ti parkira motor, ti tu sediš, piješ kafu. To mi je lepše u Trebinju. I sam put je lepši do Trebinja. Tako da ovdje ima nekog šmeka, ima neka duša ovdje u ovom Trebinju kad se dođe na ovaj motoskup. To je to, tu nam je motor parkiran, pakujemo se i lagano krećemo. I evo nas lagano, napuštamo Trebinje, dosta motora odlazi iz Trebinja. Mi smo našli neke drugare, ide nas u koloni čak, ne znam, ovo sve ispred nas su naši, 7-8 motora. Svi zajedno idemo za Beograd. Boga mi, toplo je, lepo je vreme, plus 29, plus 30. Trebalo bi danas da uživamo u vožnji. Vozit ćemo lagano iza njih, nećemo da žurimo. Najbitnije je da svi bezbedno stignemo kući. Što želimo i svima ostalima, ne bih voleo opet da čujem da je bilo nesreće na povratku iz Trebinja. Evo, dok smo bili ovdje ova 2-3 dana, desilo se par nesreća. Nažalost, bilo je i tragičnih posljedica. Kad tako nešto čujem, nije mi dobro odmah. Zato umerenom brzinom i pamet u glavu. Goodbye Trebinje, vidimo se next year. Idemo istim putem. Bileća, Tjentište, Višegrad. U Višegradu ćemo napraviti pauzu za ručak i onda ulazimo u Srbiju i ka Beogradu. Po prognozi u Beogradu će biti nešto lošije vreme, možda čak i kiša. Ali vidjet ćemo kad se budemo približili. Još jednom sjajan pogled na grad Trebinje. Javljamo se kasnije sa puta opet. I evo nas lagano, ušli smo u Gacko. Vidim da mnogi usporavaju, izgleda će ovdje da stanu da sipaju gorivo. I to je prednost kad voziš ovako adventure motor od 30 litara, ja ne moram tako često da sipam gorivo. Ali staćemo i mi ovdje da ih sačekamo. Mi će pojedemo nešto slatko, pao mi šećer. Inače Maja ima nove uši. Jel me čuješ dobro? I evo nas posle kraće pauze za gorivo. Mi nismo sipali gorivo, nastavljamo dalje. Sve više i više motora susrećemo u putu. Ovdje je prijatna temperatura, pala je malo na 24 i nama to odgovara. Mi dok smo razvukli kameru u selfie štap, naša grupa je otišla, sad ćemo probati da ih sustignemo. Kakvi pogledi. Dobro je, danas nema krava na putu, obično ovuda znaju da hodaju po ulici.
kakva boja vode. Pogledajte molim vas ovo jezero, pogledaj ovu boju vode, kao da si na Maldivima. Evo nas, sustižemo našu ekipu. Neverovatno kakva boja vode, kao sa razglednice. Sada ćemo opet preći preko Ćentišta i izlazimo dole na Foču. Nešto nas je policija zaustavila iz čista mira, mada ovdje sam vidio trougao naslonjen na tank torbicu od motora. Ne znam šta se desilo, da li je neka kontrola ili ne daj Bože možda neko pao. Evo, puštaju nas. Ne znam, ništa nismo vidjeli, ali mi je sumnjivo zašto trougao stoji naslonjen na tank torbici. Ništa, nastavljamo dalje lagano u koloni, ne obilazimo nikoga, idemo svi jedan iza drugog. Evo nas, lagano se približavamo Višegradu. Sad prolazimo kroz one tunele ispred Višegrada, ali mislim da nećemo stajati u Višegradu, idemo pravo na granicu, pa da bi mogli nešto i da klopamo. Organizovali su negde u Srbiji, ja ne znam taj restoran, ali ovaj jedan od njih zna kao gde je dobra teletina, pa ćemo tu da stanemo da večeramo i da klopamo nešto. Eno ga, vidi se ispred nas, na Drini Ćuprija. I evo nas, dolazimo na granicu sa Republikom Srbijom. Iz Bosne smo izašli bez problema, ništa nam nisu tražili, samo je mahnuo rukom, vozi kao. Ništa, ima posebna kolona za bajkere, sačekat ćemo da dođemo na red i ulazimo u Srbiju. I evo nas, ušli smo i u Srbiju, bez problema, nismo dugo ni čekali red. I sad idemo taj neki restoran, kafana Beban, tako se zove. Do tog restorana 26 km, znači kafana Beban. Kažu da je odlična teletina. I evo nas, stižemo, evo je ta kafana. Mi nismo nikad bili ovdje, ali ovaj jedan je bio i kaže da je super klopa. Pa ćemo sad da zastanemo i mi u to da se lično uverimo. I evo stiže ostatak ekipe. Dva brata su malo se zadržala. Znači ovo je restoran Beban. Ovo jedan kolega bajker ga hvali. Aj pa ćemo da vidimo da li je stvarno dobra ta teletina toliko. Evo, to je naš drugar koji nam je preporučio ovaj restoran. Šta ćeš ti, Maju, da jedeš? Meni sve jedno, janjičinu, telećinu, prasetinu. Moja žena ne bira, samo da se jede. Sad ćemo da probamo pa ću da vam kažemo kakvi su utisci. I evo, stigla je klopica, ja kažem čekajte ljudi da snimimo, vrate, oni već navalili, ne mogu ni da sačekaju minut jedan. Gladna deca, bre. Ovi omladinci tamo. Deluje lepo, lepo miriše, znači ovo je Beban za preporuku, a sad će da stigne i jagnjetina, ajde. Sačekat ćemo jagnjetinu. Nećemo da čekamo. Ni ti neću da čekaš. Pa daj A malo šta da si ti probam. naručila? Meni sve jedno, ajde bre. Ma sad ti sve jedno, malo pre si naručila jagnjetinu. Može jedno parčence, da probam. Parčence. A evo pačenci. I evo, završili smo sa klopom. Ko će sad da vozi još do Beograda? I imamo još preko 200 km do Beograda.
Sad kad smo se najeli, uopšte mi se ne sjede na motor. Znači tu smo negde, ne znam da li je ovo Mokra Gora, Tara, tu smo negde. Klopa je super, oždrali smo se. Pakujemo se lagano, idemo prema Beogradu, kažu da u Beogradu možda nas zadesi neko nevreme i kiša. Vidjet ćemo šta će od svega toga biti. Javljamo se kasnije, ćao. I evo nas, prošli smo u Užice, izašli smo na Ibarsku magistralu, ovde je gužva velika, ima dosta kola, dosta saobraćaja. Mislim da ćemo izaći na autoput čim nam se ukaže prilika da malo ubrzamo vožnju. I dalje idemo ka Beogradu, evo prošli smo i Požegu, sada ovde ima izlazak jedan na autoput, nov deo autoputa kod Požege, ovde samo bi trebalo da uzmemo karticu. Lagano pada i mrak, sad nas boga bi čeka jedno 150 km do kuće, za 15 minuta bit će mrak, ali dobro. Bar smo se dokopali autoputa pa ćemo voziti po mraku po autoputu. I ljudi, evo nas na autoputu, pumpa jedna, tu smo zastali pošto smo čuli da je u Beogradu opasno nevreme. Nismo jedini koji smo zastali, pogledajte koliko motora ima ovde, svi stoje. I evo upravo gledamo na Instagramu kako je nevreme u Beogradu. Neka super ćelijska oluja pada grad. Zajebano, nije za vožnju motora. Evo, pogledajte ovo. Kaže, proći će za sat i po do 2. Pa, nama je bezbednije ovdje da sačekamo i skuliramo, nego da rizikujemo da idemo u tu oluju. Ništa, stojimo ovdje, čekamo malo pa ćemo da se javimo kasnije. Kad budemo znali šta ćemo da radimo. I evo nas, napravili smo jednu sat vremena pauzu na pumpi. Javljeno nam je da je nevreme u Beogradu prestalo, da još možda ima sitno kišice, tako da nije strašno. I mi smo sa pumpe krenuli ka Beogradu. Imamo bukvalno 100 km do kuće i nadamo se da nećemo iskisnuti. Mrak je uveliko pao, evo ga, 10 sati je uveče. I evo nas, stigli smo u Beograd, izvukli smo se bez kiše, svi smo živi i zdravi na broju i na okupu. I sada ćete dobiti jedan bajkerski pozdrav od Yamahe Phaser. Eto, to nam je nedostajalo u Trebinju. Kako je prošao put? Savršen. Kod tebe? Ekstra. Smo preživjeli bez kiše? Jesmo, brate, ekstra. Zoki, kako prošao put? Fantastično bilo. Majo, kako prošao put? Kako je moglo da bude, super je. Kako si se nadala? Dobro sam se udala, ljudi. Luka, kako prošao put? Nije moglo bolje. Eto. Vlado, kako prošao put? Nikad bolje, dobra ekipa, dobro druženje. Eto. Nataša, Odlično. jesi se smrzla? Jesu. Stefane. Da je bolje ne bi valjalo. Eto. Eto, ljudi, čuli ste. Ćemo da ponovimo do godine. Hoćemo. Eto, stižemo kući, svi smo zdravi i bezbedni. To je to. Javit ću se još jednom u putu do kuće. Aj, čao. I tako se završava još jedna avantura. Trebinje, hvala na gostoprimstvu. Hvala svim ljudima koje smo upoznali i svim prijateljima sa kojima smo delili ove kilometre. A nama ostaje da planiramo neku novu destinaciju, neku novu avanturu i neke nove puteve. Vidimo se u sljedećem videu, a do tada vozite pametno i čuvajte glavu na ramenima.